Bravo, Matane, ajmo też, jest do finale. Idemo, 6 godina kontra 5, totalno ludilo u Srbiji. Quiz, Gorana kontra Quiz, laptopcentar.rs, svakog četvrtka sa nama. Kakav fotoaparat Digitation. Halo. Tam znaš kad je Isus išao sa neba na zemlju i kucao Italijanu na vrata, otvori Italijanu vrata i kaže, žena daj špageti, daj vino najbolje, daj sve za našeg Isusa, udumi ga tu Italijan, kaže Isus, evo Italijani mogu dobri ljudi. Idem tako dalje, znaš li? Ne znam. Evo, kuca on tako Nemca na vrata, kuca, otvara nemo, gleda nima. Ženo, daj pivo, daj kobasice, daj sve najbolje za našeg Isusa, udumi ga Nemac tu. Kaže, ovi Nemci, stvarno sjajni ljudi, dolazimo u Srbiju, pravu piroću, kući piroćanica na vrata, otvara piroćanac, gleda Isus piroćanca, gleda piroćanac Isusa, samo kaže piroćanac. A ustave mu rekao ovaj naš. Stavi mu rekao, ajde. Ne znam te. Kaže, ženo, daj čekiće kseri, on se odkova. Samo rekao, da je Džekić i ovaj Šotkao, i Džekić i Ekser. Kako za njega? To baš za sutrašnji grad. Nisu, bit će još polako. Alo, da kažem odgovor. Ne može, Černo! 0-11, 1-1, 5-3-1. Splendido!